godine, ali je jako, jako dugo u svemu tome i ušla je u karate kao vrlo mlada. Jer kod njih je ta neka smena generacije išla mnogo pre nego kod nas i imala je tu sreću, opet kažem, da se dugo takmiči. U karateu je manje bitno, u neku ruku, manje bitno kakav ste takmičar. Velike razlike nema. Znači, danas svi vežbaju taj sport, svi jako puno ulažu u to i nema neke velike. Kod nas su sada velesila Azerbejdžan i Iran. Mislim, eto, to vam dovoljno govori koliko danas svako može da pobedi. Ali ono što vas odvaja kao dobrog takmičara od proseka je autoritet kod sudija koji se stiče dugogodišnjim iskustvom, dugogodišnjim pojavljivanjem na evropskoj i svetskoj sceni. Evo, ja se konkretno od 97. svakog maja, znači, pojavljujem na prvenstvo Evrope i normalno da uživam veći autoritet kod sudija nego neka juniorka koja je makoliko bila dobra, tek sada stupa na scenu. I naravno da će u nekim odsudnim momentima po meč sudija uvek povući za mene. To je sasvim prirodno i to nije samo u ovom sportu, to je tako u svakom. Evo, videli ste konkretno sada na prvenstvo sveta u fudbalu. Znači, neko ima autoritet i za njega važa neka druga pravila. Naravno, to nije toliko jako izraženo, jer je karate vrlo, da ja bih rekla, pipav sport. Ali i to je bitno. Znači, to je iskustvo, ti si silni porazi koji vam se neminovno dešavaju tokom karijeri i koje vas nečemu nauče. I to je ono što ona ima i što je čini velikom sportiskinjom. Znači, bezbroj medalja je osvajala, ne znam koliko puta je bila prvakinja Evrope i sveta. I zaista je veoma, veoma me cenim kao sportista. Kad je sport u pitanju, ja se nikada nisam bavio ni jednim sportom. Čak mislim da se nešto ni ne razumem u to. Volim da gledam razne sportske događaje. Ali ono što je, što se, meni se bar tako čini, dakle kao posmatraču, izuzetno verovatno teško. A to je trenutak kada prestati. Znači, treba znati stati. Taj trenutak odluke, verovatno bavići se, znači, sportom, srećete ljude koji su ranije bili u sportu i koji su imali karijere i sve ostalo, onda dolazi jedna druga faza, drugi deo života sportiste, kada on nije toliko baš pod reflektorima i kada ta ličnost mora sad malo opet da nešto menja. Ovo je pravi trenutak za priču o tako nečemu. Ja sam imala prilike se sretnem sa mnogim negativnim primjerima što se toga tiče, konkretno karateu. Ne bih sad imenovala, nije ni bitno. Ljudi prosto ne znaju kad je dosta i ne znaju kada treba se povuku i ne znaju da je pravi trenutak da se povuku kao veliki šampioni. Tada nisam to razumela, jako mi je smetalo kao mlado i željni dokazivanja i željni prilika. Ali sada kada sam ja u takvoj situaciji, mnogo je teško. Ja sam prošle godine posle svetskih igara u julu mesecu rešila da definitivno ostavim sport, takmičarski naravno, i otišla bih kao veliki šampion, kao šampion svetskih igara, mediteranskih igara, prvak sveta i tako, nije ni bitno. Međutim, sama pomisla da će moji drugari sledećeg maja, prvog vikenda maja, se takmičiti negde na prvenstvu Evrope, a da ja neću biti tamo, jako, jako me potresla. Jer navika je čudo. Ako ništa drugo, ona navika. A gde je silna ljubav prema ovom sportu koja me se ove godine i gurala? Tako da sad, kažem, opet iz ove perspektive potpuno razumijem sportiste kojima nije lako. Nije to samo zbog sjaja reflektora i slave i svega toga. To je najmanje bitno. Mislim, u principu niko od nas to i nije počeo da radi zbog toga. Nego jednostavno, sama svest o tome da se vi u neku ruku dobrovoljno odričete nečega što vas je, što je činilo vaš dotadašnji život, jako puno košta. Košta onako živaca i sve. Mislim da jednostavno nije lako. I treba razumeti sve te ljude koji ne znaju možda kada je pravi moment da se povuku, jer ono što svakog vrhunskog sportista gura je želja za još i želja da pobeđuje. To je ono verovatno što je činilo dobro u njegovoj karijeri sve te godine. A upravo ta želja za još pobeda, još trofeja, to je nešto što je pozitivno, ali u tom trenutku postaje kontraproduktivno za sportistu. Da, postoji jedna opasnost. Jeste, apsolutno. Ja sam imala sreću da sam, iako sam bila rešila da prestanem sa aktivnim bavljenjem sportom, ta neka moja ljubav, samo ljubav prema sportu, više to nije ni navika, ni želje, jer već sam umorna i psihički, i fizički, moje telo već više nije toliko mlado kao pre 10 godina, jer sam prolazila kroz mnoge velike napore i
svi znamo da su sportisti najnezdraviji ljudi i više to nije želja da ja treniram, u smislu da treniram zbog sebe i zbog svog tela. Koliko dnevno trenirate? Pa to se jako razlikuje, znači od vremenskog perioda, znači pre takmičenje, koliko je takmičenje udaljeno od tog trenutka. Znači, bazične pripreme s kojima se kreće, recimo, ako je prvenstvo Evrope u maju, mi krećemo posle nove godine sa bazičnim pripremama, što uključuje trčanje, vežbe snage, vežbe u teretani i tako dalje. Kasnije, i tu se recimo trenira čak i do tri puta dne. Znači, kreće sa jutarnjim footingom, podnevnim treningom i popodnevnim ili predvečernim treningom. I kad živite? Pa živite kad završite karijeru. Šalim se, naravno. Ja mislim da je to sve preforsirano. Ta cela priča kako sportisti nemaju vremena. Donekle istina. Donekle zaista smo uskraćeni za mnogo stvari. Govorimo o vrhunskim sportistima. Pa čak i za one koji nisu... to sam htela da vam kažem i da se dotaknem te teme. Ja sam imala sreću da mi je Bog dao talenat, a ja sam radila puno da bih došla do ovde. Ali postoje isto mnogo ljudi koji su možda i bili talentovani i isto radili kao ja, ali prosto neke kockice se nisu poklopile i nisu mogli da ostvare vrhunske karijere. I meni je zaista jako žao zbog takvih ljudi. Jer ništa manje nisu uložili od mene. Ništa manje, a prosto nisu imali sreću. Ja sam zahvalna Bogu na tome. Znači, što jednostavno, što sam taj neki svoj talent i svoj rad u neku ruku, za taj talent i rad doživjela satisfakciju. Malopre ste rekli da su sportisti najnezdraviji. Jeste, to je uvrženo mišljenje kao treba se baviti sportom zbog zdravlja, jeste, ali rekreativnim. Vrhunski sport je posao kao svaki drugi fizički posao. Da li je čovjek na ovoj fotografiji s vama, čovjek koji nije zdrav? To je sledeća fotografija. Pa onoliko koliko ja nisam zdrava. Zaista i on se bavi vrhunskim sportom i on sam zna kako je to teško. I mislim da me zato i na pravi način razume i zato prolazi i one lepe i teške trenutke sa mnom. Evo bit će skoro dve godine. Eto, mi planiramo nešto zajedničko u budućnosti. Odmah da kažemo da ovo nije vaše dete. Da, to bi se već uveliko, Bože moj, znalo, jer zaista ne možemo živimo od tih silnih novinara i žute štampe i tabloida. Ne, to je mali Mateja, on je sin moje buduće kume Sanje i zaista jedno malo biće koje ja stvarno mnogo volim. To je njegovom prvom rođendanu, ali da se dotaknemo ove druge osobe, mislim, ne bih puno pričala, je toliko već ta tema. Dobro, vi ste odabrali ovu fotografiju. Da, ja sam zapravo odabrao fotografije na kojima sam ja i ljudi koje mi najviše znače. Tako da je neminovno morao i onda se nađe među tim fotografijom. Mislim da je to neko s kim ja onako, koga sam ja pronašla u nekom moru ljudi koji su bili oko mene i on je jednostavno neka moja druga polovina. Dobro. Sad ćemo mi da pogledamo sledeću fotografiju. Mislim da je ova fotografija od svih koje ste odabrali za mene bila ovako ne iznenađenje, nego mi je draga jer mislim da je ovo neki svet koji čini mi se nije u tolikoj meri poznat kad ste vi u pitanju, u tolikoj meri rasprostranjena priča, tabloidi i raznorazne stvari. Dobro, odmah da se toga dotaknem, ja sam stvarno imala sreću da mene tabloidi i te neke, ta neka žuta štampa i nisu preterano, ne znam, ocrnili ili, ne preterano, zaista ne mogu da grešim dušu i da kažem kad nije tako. Još uvek mislim da mene ljudi doživljavaju isključivo kao vrhunsku sportistkinju, a ne kao neku tabloidnu ličnost, prosto zato što iza mene stoje neki rezultati. To je iznenađenje, ja razumem da je to iznenađenje za vas, zato što se sportiste često vezuje... Pozitivno. Da, naravno. Ima neki sportisti za koje se vezuju umetničke slike. Jedan poznati bivši golman vezuje se za slike, ali u negativnom smislu, pošto ih posudi, a onda posle završi. A ovo je nešto drugo sasvim. Ne znam za to, ali razumem. Da, znate o kome je reč. Ne znam. O Boroti koji je završio, jer je bio upetljan u raznorazne krađe umetničkih slika, ali dobro. To je nešto što je bilo još pre nego što sam ja počela se bavim sportom, ali zaista ne znam. Ne, ali ovo je divno, ovo je ovo što ste vi odabrali. Htela sam da kažem, to je verovatno iznenađenje za vas, zato što se za sportiste često vezuje ta priča i vlada neka fama da sportisti nemaju vremena za neki duhovni život i neko duhovno usavršavanje i za neku intelektualnu nadgradnju. Mislim da je to potpuno deplasirano iz prostog razloga što mi svi
na tim silnim putovanjima. Imamo prilike da vidimo zaista delove svetske kulturne baštine i to je stvarno greota i velika šteta ne vidjeti to kada imate priliku. Ja imam tu sreću da sam puno putovala zahvaljujući sportu kojim se bavim i zaista sam se trudila da ta moja putovanja se ne svedu samo na ono je bila sam tamo. A kad me neko pita dobro šta tamo ima u tom belom svetu, da ja ne znam šta da kažem. I ne samo zbog toga. Moje lični afiniteti su takvi i moj senzibilitet je takav da volim umetnost i jednostavno sam okrenuta kulturi malih nogu. Znači nisam živala u nekom nekulturnom okruženju pa da je sad to iznenađenje. Prosto volim da vidim, konkretno ova slika iz Muzeja Prada u Madridu. I kad ljudi kažu, kako si imala vremena? Ja garantujem da svaki sportista ima vremena. Ono vreme koje provedu u šopingu, daleko od toga da ga ja ne provedem, imam ja vremena i za to. Ali za mene je ovo primarno. Znači, konkretno tada u muzej smo otišli moja drugarica Marta i ja, ostali su svi otišli u šoping jer ih je mrzelo da, ne znam, dolaze prevozom do tamo, da šetaju sa vodičem 2-3 sata. Meni je to bilo zaista najljepši deo, pored tog osvajanja moje titule. Meni je to bilo zaista najljepši deo mog boravka u Madridu. I trudim se, znači, na sva ta mesta u gradovima koje posećujem, odem, ako ništa, bar jedan deo toga da vidim. Znači, i ja verujem da je to iznenađenje za vas i za, verovatno i za gledalce, ali... Ja sam rekao da mi je prijelo. Da, da, pa u svakom slučaju je prijetno, prijetno videti tako nešto da se neki sportista ne zanima samo za sport, nego i za neke druge stvari. A sad, rekli ste u jednom momentu oko slika i ostalog, kažete da loše slikate, da li loše pišete, ima li neka umetnost u kojoj biste vi onako, ajde sad da otkrijemo malo deo neke tajne, voleli sebe da vidite ili da ostane taj deo u tome? Da li pišete, pevate? Ja sam u osnovnoj i srednjoj školi izuzetno sam bila naklonjena pisanju, sastava, pesmica, čak sam išla na takmičenja, čak sam slala u TikTok koji je izlazio tada kada sam ja išla u osnovnu školu, slala sam pesmice moje pa sam dobijala neke nagrade. I tako, pošto sam od uvek brbljiva i izuzetno volim da čitam, čak čitam po 2-3 knjige odjednom, jer mi jedna... Trenutno čitam Alamut. To je knjiga... Slovenca. Jeste, Slovenca. Iskreno da vam kažem, sada ne znam, mislim da se zove Vladimir prezime, ne znam. Nisam uzela... Bartol, upravo ste. Nisam uzela po tome, nego prosto čitam literaturu koja se meni dopada. Konkretno sad sam onako baš okrenuta tom nekom orijentu i čitam puno o tim velikim naučnicima iz islamskog sveta. Pre toga me veoma zainteresovala knjiga turskog pisca Orhana Pamuka. On je jedan od najpoznatijih savremenih pisaca, zovem se Crveno, u kojoj se govori o nekim majstorima minijature u Istanbulu i čitava priča je mnogo lepa. Konkretno to sada čitam. Inače, u situaciji dolazim da čitam i po 2-3 knjige uporedo, jer mi nekada ne drži jedna pažnja, pa onda okrenem se malo nekoj drugoj i tako. Tu neku ljubav prema književnosti mi je usadio otac, naročito, naravno i majka, ali i otac naročito, jer je on zaista bio, onako, ja bih rekla, jedna pametnica. On je jako puno volio da čita. Ja mislim da je to čovjek koji je čitao sve što mu dođe pod ruku. Znači, ja sam potpuno u tome na njega. Još kada smo odlazili kod babi i dede u Bosnu, moj dede pokojni je zaista bio čovjek intelektualac, bi imao je veliku kućnu biblioteku i uvek se tu nešto nalazilo iza mene, znači iza nas mlađe i iza stari. Međutim, ja sam došla u situaciju da u prvom razredu osnovne škole, kada su moji roditelji renovirali i krečili stan, meni tetka beba, bibliotekarka u mojoj tadašnjoj školi Vladimir Nazor, nije verovala da sam ja za 3 dana pročitala lektiru za 8. razred, tačno se sećam Hajduk Stanko. To je bilo prosto neverovatno njoj, ali eto, ja sam stvarno gutala sve što mi dođe pod ruku. I ta neka umetnička strana moja bi možda i mogla da se izrazi kroz to neko pisanje i kroz tako nešto, ali književnost je ono što me stvarno privlači. I nije isključeno da jednog dana možda i napišem neku knjigu o mom životnom i sportskom putu. Raduje me što čitate Bartola i Alamuta. To je, da samo kažemo gledalcima, kad smo već načeli to, knjiga slovenačkog pisca koji je to napisao 30. godina prošlog veka. Jeste, ja sam se iznenadila da je tada već. Ali ima miris aktuelnih događaja. Da, pogotovo zato što piše jeste o tom nekom islamskom fundamentalizmu, ali u nekom onako romantičnom... Radnje se dešava 1300 i neke godine. Jeste, u tvrđavi Alamu. Da, ne otkrivamo, znači knjigu treba pročitati u svakom slučaju, mislim da je zanimljivo. E sad, da se vratimo tom interesu vašem putovanja po svetu i ostalo,
zbog takmičenja i ostalog. Ali država gde ste se osjećali dobro? Pa ja sam onako proevropski tip. Mene ne privlači ništa što je preko okeana bilo kog. Čak imam onako prilično neprijatne iskustva sa Japanom, Sirijom, Jordanom, Južnom Afrikom, Brazilom i tako dalje, što su veoma zanimljive destinacije ovako za turiste, čak i Meksiko, u kome sam dva put bila. To nije ono što je moj senzibilitet i jednostavno to nije nešto što ja doživljavam kao deo mene. Evropa je definitivno po mom ukusu. Ja mislim da postoje još možda dve, tri zemlje koje nisam u Evropi obišla. Čak sam išla i u Estoniju i tamo u Norvešku i one zabitije krajeve. Oduševljena sam potpuno tim delom Evrope. Za mene je Francuska. Francuska, ja sam taj neki mediteranski tip u svakom pogledu što se tiče života, ishrane i svega. I nekako se najprijatnije osjećam. To je Španija, Francuska, tu i tamo Italija. Ali mislim da je Pariz grad onako za mene i ja često naglašavam da se Pariz vrlo rado vraćam, poznajem ga prilično dobro, jako sam puno puta bila tamo i to je neko mesto na koje ja odem i kad mi treba odmor. Onako, to je grad u kome se osjećam kao građanin sveta. A studirate italijanski? Studiram italijanski jezik, ja sam na Filološkom fakultetu u Beogradu, sad malo zbog tajminga ne mogu da uklopim sve iz prostog razloga što su meni prvenstvo Evrope mi u maju, a prvenstvo sveta u oktobru, to su glavni ispitni rokovi, jeste i profesori uopšte nemaju razumevanje za nas i to je onako, dolazim u malo neprijatnoj situaciji da meni profesor pita, pa dobro, vi imate para, vi ste sportiskinja, zašto vi studirate? I tako, to je nešto ružno. Sport kojim se vi bavite ne važi, ne ubraje su sportove? Da, ali prosto oni imaju predrasude da sportistima, oni misle da sportisti na vrlo lak način dolaze do novca i to njih ne zanima što moj sport nije tako, što ja njima i da objašnjam. Prosto dolazim sam u vrlo ružne situacije, naravno postoje svetli primeri. Da sam posle tog osvajanja titula šampiona sveta bila pozvana od strane dekana tadašnjeg dekana Filološkog fakulteta, gospodina Ratka Božovića, koji mi je onako uručio jedan poklon i čak su mi oslobodili su mi plaćanja jednog dela školarine i to je onako vrlo lepi gest. To je jedna lepa patriotska i gospodska varijanta. I, kažem, studirate italijanski, da li će vam on u nekom kasnijem bavljenju, jer vreme ide, dakle, naravno, bavit ćete se, verovatno ćete ostati u sportu, biti trener, šta li? Naravno, ne, mene privlači sportska diplomatija. Znači, neki trenerski poziv ne bih se toga prihvatila iz prostog razloga što za to treba biti jako strpljiv, a ja u neku ruku to još uvijek nisam naučila. Veliki sam perfekcionista i za mene je strašno kada neko ne može da uradi nešto onako kako sam ja zamislila. Moj trener, Zoran Jerković, on je prilično onako veliki perfekcionista i kod njega nikad ništa nije dobro, dovoljno dobro. I to je onako, ja sam možda malo zbog toga u karijeri imala manjeg samopouzdanja u jednom periodu, zato što nikad ništa nije bilo dobro. Sada vidim da je to bilo dobro za mene, ali tada me onako to vrlo frustriralo. E pa pošto sam ja identična kao i on u tom smislu, mislim da ne bih volila da dovodim tuđu decu u tu situaciju, tako da me taj neki trenerski poziv ne zanima toliko. Ono što mene zanima je sportska diplomatija, neko zanimanje u kojem bi moje te neke oratorske sposobnosti došle do izražaja i ta neka diplomatija o kojoj smo neminovno naučeni čim se bavimo javnim poslom i samim tim što sada su žene jako malo zastupljene, a ide se ka toj nekoj ravnoteži polova u svim segmentima života, sada se zahteva od Međunarodnog olimpijskog komiteta da trećina svega toga budu žene i mislim da je tu neka moja šansa. Na kraju krajeva, onako možda malo neskromno i pretenciozno zvuči, ali ipak imam neko ime u tom svetu sporta i imam neku zaleđinu i uživam neki autoritet među svim tim ljudima, tako da mislim da će da ću moći da se usmerim u tom pravcu, ali postoji još jedna stvar, ja sam od prošle godine član... Možda ćete imati problema sa osobama koje nemaju uspeha u sportu, a imaju uspeha u toj... Moguće, ali borit ćemo se. Da, i još s druge strane, ono što je dobro, ja sam član sportske komisije pri Svetskoj karate federaciji, koja je od prošle godine počela da živi, da kažemo tako, trenutno smo članovi samo moje malenkosti i gospodin Kristof Pina, koji je šestostruki prvak sveta u karateu, bio jedan od mojih uzora kad sam počinjala i to je onako za mene jedna vrlo velika čast i na kraju krajeva priznanje i našoj federaciji jer nas ubrajaju u svetske velesile i naravno imaju nas u vidu i kad su te neke funkcije u pitanju. I sad,
Kad se vi vratite kao svetska prvakinja, vratite se u državu, trener kakav je prema vama? Da li kao prema svetskoj prvakinji, dakle šampionki, ili je i dalje ono to ne valja? Ovako, moj trener je putovao sa mnom na skoro sva ta velika takmičenja kojima su se meni dešavali uspesi. I tada kada sam postala prvak sveta, što je bilo do tada nezamislivo i meni i bilo kome drugom u našoj zemlji, ja sam najmlađi prvak sveta u istoriji karate, sa 24 godine sam osvojila to prvenstvo, i što je bio šok za sve, naravno. Mislim, čovek je meni ovako mrtav hladan rekao: pa dobro, Perić, mi smo to i očekivali od tebe. Mislim, onako, to je čovjek koji mene redko kad zove po imenu, apropo tog Perić, on me tako zove, redko me kad zove po imenu, i onako, vrlo hladno, onako, rekao: pa dobro, to smo i očekivali, kao da je to bilo, Bože moj, kao da je bilo samo bilo normalno, da. Ovo, ja sam rekla: pa dobro, da li će tebi nekad biti nešto dobro? I tako, jednostavno, nema kod nas te, naravno da postoji neka doza autoriteta i respekta od strane tih mlađih takmičara. Ja sam kapitan reprezentacije već prilično dugo, ali i naravno da mi treneri ne gledaju isto kao neko ko tek počinje. Ali nikada u pristupu, na treningu, ne. Čak ja mislim da se na meni onako i malo i grade autoritet. Primer, da. Dobro, da pogledamo i sedmu fotografiju, pošto smo na samom kraju emisije. Sedma fotografija... Jeste, ovo je fotografija iz Atine s olimpijskih igara pre dve godine. Morala sam da je donesem, jer za mene će, nažalost, olimpijske igre ostati samo san, kao za takmičar. Tada sam imala izvanrednu priliku, jer da se razumemo, sledećih 50 godina verovatno olimpijada se neće održati ovde negde u regionu, i bilo mi je vrlo lako da odem do Atine, znači to nije bio nekakav problem, nije daleko. Provela sam tamo 7 dana i zaista sam kao neki sportski manijak i zaluđenik išla na sva moguća takmičenja za koje sam uspela da nabavim kartu. Imala sam sreću da budem tamo sa prijateljima koji su bili jedan od sponzora naše kompletne olimpijske delegacije. Oni su nam obezbedili i smešta i sve te karte do kojih je bilo užasno teško doći, ali ja sam imala sreću da sam išla čak i na onu famoznu košarkašku utakmicu naših protiv Kine, kad su onako sramotno izgubili. Išla sam na skoro sve waterpolo utakmice, na judo, na tekvondo, čak sam i na boks išla. Zaista onako jedno fenomenalno iskustvo za mene kao posmatrača i kao posetioca i turiste, a mogu da zamislim kako je onima koji imaju tu sreću da budu stanovnici tog olimpijskog sveja. A taj osjećaj da neće da nikada Pa ne želim ja puno za tim. Znate, ono što mi ne može biti, ne treba žaliti za time. Ja mogu samo da zahvalim Bogu i da budem presrećena, srećena i presrećena što sam dotakla te zvezdane visine u mom sportu u ovom trenutku, koje su najviše. Znači, postala sam prvak Evrope, prvak sveta, prvak svetskih igara, mediteranskih igara. Znači, ne postoji takmičenje sa koga sam se vratila bez zlata. I to je ono što je bio možda i neki moj san. Nikako cilj. Cilj je bio da budem, eto, da se umešam u borbu za medalju jednom kad sam počinjala da se bavim ovim sportom. Ali san je bio definitivno. Znači, svako ko se bavi sportom vrhunskim to želi i sanje. Meni se na moju veliku sreću ispunio. Ne vredi žaliti za tim olimpijskim igrama. Treba se nadati da će karate postati olimpijski sport u vrlo skoro. Zahvaljujući i vama u sportskoj diplomatiji. Naravno. Imaćete zašto da se obavezno, borite. Naravno. I treba samo poželjeti sreću tim nekim novim klincima koji će doći tu umesto mene i koji će imati priliku da ostvare neki svoj san, a to su olimpijske igre. Dame i gospodo, poštovani gledalci, bila je ovo gospođica Snežana Perić. Hvala vam mnogo, želim vam mnogo sreće, uspeha, svega dobrog i hvala vam za sve osvojene medalje i one koje ćete osvojiti. Hvala i vam. Prijatelj ove emisije, Voda Jazak, ovo je mali poklon za vas i vratite se ponovo sa zlatnim medaljama. Hvala na lepim željama. Dobro večer, dame i gospodo. Sedam slika. Sedam slika po izboru mog, a samim tim i vašeg gosta.
Profesora doktora Svetozara Radišića, 7 fotografija koje je on odabrao, a o kojima ćemo pričati tokom narednih sat vremena. Biće to malo možda neobična emisija, ali da vam ne pričam to unapred, nego jednostavno, da li mogu da kažem doktore Radišiću da gledalci budu strpljivi i da sačekaju da vide šta će se sve desiti. Ili se to može nazvati sugestijom i delovanjem na njihovu svest, podsvest ili tako nešto? U svakom slučaju nešto će se desiti. Nemoguće je da mi bilo šta večeras kažemo da ne utičemo na ljude. Da li je to znak da i televizija, kao i mnoge druge stvari, štampa, svaka reč, tako deluju da čoveka u suštini menjaju? Ili neprimetno menjaju? Znači, polako ali sigurno ga menjaju? Meni je žao što mi nismo to naučili još u školi, ali reči i misli imaju izuzetno veliku moć, s obzirom da nose energiju, a naročito misli. E sad, misli kad dođu do toga da se oblikuju u reči, onda dobije još više energije, tako da nije uopšte čudno da ćemo mi ostvariti svoju ulogu time što će ljudi dobiti neke nove informacije, a to će sigurno biti dovoljno da razmišljaju o tome što su večeras videli i da na osnovu tih informacija nešto promene u svom životu. Dobro, znači večerašnja priča biće malo drugčija nego što ste navikli, jer svaki čovek je drugčiji, znači nema identičnih priča, pa čak i o istoj fotografiji bismo pričali svaki put pomalo drugčije ili bismo primetili neke detalje u toj priči ili promenili. Da li biste vi nešto menjali u svom prethodnom životu da je to moguće? I da li je tako nešto moguće? Odlično ste rekli, mislim. Ja već sad znam da nije moguće. Samim tim ništa ne bi menjao u svom životu. Mislim, on je bio jako zanimljiv i mislim da će i ono što sledi biti jako zanimljivo. Dobro, idemo na prvu fotografiju. Prva fotografija je fotografija iz koje godine? Pa to je 1968. godine. Moj ulazak u Vojnu akademiju. Ja sam izabrao tu fotografiju iz prostog razloga što je to jedna od prekretnica u mom životu. Prekretnica u tom smislu što sam bio određen za odlazak na fakultet. Bio sam jako dobar matematičar, fizičar. Mislio sam da ću se baviti atomistikom, da ću preći u Beograd na fakultetu. Imao sam jednu isto neobičnu alternativu, a to je da se bavim književnošću, jer sam u to vreme već osvojio nekoliko nagrada u književnosti. I tako taj neki rascep, levi ili desni put, me je doveo do tle da sam jednom prilikom pročitao Front, u kome je pisao onaj konkurs čuveni za odlazak u Vojnu akademiju, i mislim da su bili jako dobri pritom, jer sam pao na taj konkurs. Znači dobro je formulisan bio. Odlično bio formulisan. U stvari, ja sam tada 67. godine bila parada u Moskvi i meni je jako bilo zanimljivo na koji način ta svoja znanja iz matematike i fizike mogu da dalje unapređujem, i pitao sam gde se uče kod nas raketni sistemi, s obzirom da je ta parada bila u vezi sa interkontinentalnim raketama. Ja ih i danas pamtim i kolike su bile i kakve. A znao sam da će budućnost biti vezana za raketne sisteme. Naravno, ja sam se prevario u toliko što sam mislio, evo recimo za ovo koliko sam... To ćemo i mi imati, je li tako? Pa ne samo da ćemo mi imati, nego da će svet sa raketama koji su već tada postavili nešto više učiniti. Dakle, da će otići dalje tehnološki i tehnički nego što je otišao. I to je za mene jedno neobično, mogu da kažem čak i razočarenje, jer tamo u 60. godine imali ste već i satelite i raketne sisteme koji su, eto, doveli nas do meseca. I zar nije bilo razborito da neko razmišlja o tome šta je sledeće, gde ćemo sledeće otići sa raketama, a ovo se sve sad svelo na platforme i na satelite, a posebno na satelite obaveštajne, satelite ubice. Znači, nešto smo
zaostali u svakom smislu, i u tehnološkom, ali mislim i u idejnom i u filozofskom smislu, jer čovek je morao već tada da predvidi da treba da napusti jedan deo stanovništva i ovu planetu u određenom. Vi ste pisali pesme, doktore Radišić? Da, pisao sam pesme. Da li ste vi